ovo muja, ovo, kad je bila ono Jugoslavija u Bosni, i muja, ovo, kupi ovoga Keca Stojadina. I a tu u Bosni bio onaj aerodrom i ovo dolete avioni, ovi MiG 21. I ovo muja uđe u Keca i izađe a ono bio onaj kameni put. I nešto njega ovo ide, nešto leti za njim i samo ono čuje se buf, buf. I on ima onaj telefon u Kecu i on okrene ovoga Hasu i kaže: Haso, šta je ovo? U Kecu mi nešto mi ovo se čuje kao buf. I on ga pita: pa koliko ti ideš ovo na sat? On kaže: vozim ga 60 na sat. A ovaj njemu kaže: otvori, kaže, prozor ovo od Keca. I on uzme onu ručicu i otvori ovaj prozor i ovaj njemu kaže: sad čuješ nešto? I ovaj kaže: ne čujem ništa, vidi, izašao sam na asfaltni put. A ovaj njemu kaže: pa sad uzmi i ovo teraj, kaže, ovo Keca 104.